a kad bi se to odradilo potporni zid, bukvalno bi se dobilo i na širini. Em i na bezbjednosti, em i na širini bi se dobilo. On može ovako i u kuću da udari? Pa može, ha? Pa može. U, kakav primjer dobar je. Baš tako. Evo, gledaj. Sada mora da ide napred. Pa da... Pravi primjer. Ide napred. Ide pravi. Problem. Problem ovde velik. Ha? Komšija ima četiri mala deteta. Kada gozgo potrče da proklizaju, da propadnu dole i da poginu. Tako mjesto. Je, tako je. Tu je problem veliki. Opa, gledaj. Ne znam, za celo Solove. Dečko, ovde samo majstori mogu da rešavaju problem. Gdje tu vas zaluta? To mi je u opisu posla. Jeste, kaži mi, ovo je veliki problem. A? Ne, ozbiljno, kaži. Šta? Zalažemo se. Pa ne, ali je teško. Šta ako slučajno, ne daj Bože, ode dole? Moguće, a? Ajde, hvala. Videli smo primjer. Koliko puta se tu izvrtaše i daša? Da, da, da. Ja, tu i treba da podignu ljudi. Jedan potporni zid. Potporni zid i da se i da... I bukvalno će ta praznina da se ispuni. I da se raširi put. Put se dobija na širini. Išti ovamo. Evo da se učinu ovo kuda idemo posle. Direktno dole. Da. To čovjek. To ima desetna deca već.